Ja sam Zlata Štrbac, majka sam devojčice od 8 godina, koja je imala dijagnozu kašnje u psihomotornom razvoju, a kažem imala jer smo uspeli da karnozinom rešimo i taj problem i da devojčica dođe u jednu normalu sa svojim vršnjacima. Devojčica je rođena iz redovno kontrolisane i uredne trudnoće. U terminu je rođena. Prvih 4 meseca života je živela i funkcionisala normalno kao beba koja funkcioniše u 4 meseca. U 4. mesecu dobija vakcinu, tačnije 12. decembra 2005. godine, dobija vakcinu ATC-HIB, gde odmah sutradan prestaje da reaguje, znači pogledima, rukama, nogama, jednostavno počinje da bude kao jedna biljka, znači ništa, samo leži, posmatra, čak ni očima ne reaguje na... Negde sa 2 godine je konstatovano kao kašnje u psihomotornom razvoju, tada je trajala moja borba sama, nisam je vodila kod doktora i po bolnicama, tek u 2. godini i ništa, samo rad sa logopedima, psiholozima, dete je napredovalo, ali je motorički skroz bila nesposobna za, znači u fazonu igranje sa decom, preskakanje kanala, igranje sa loptom, oblačenja, bilo čega motorički rukama, hod jako slabo, trčanje nikako, penjanje u stepenice slabo. Jednostavno sve ono što je morala da odradi rukama i nogama, izuzetno je bilo loše i tu naravno onda nastaju problemi jeli kasnije u zabavištu, u školi sa pisanjem, čitanjem i svim onim stvarima koje zavise od motorike. Da ne dužim priču, u novembru mesecu saznala sam za karnozin, gde sam se odmah odlučila sama na svoju ruku, bez nekih dodatnih priča sa roditeljima ili sa bilo kim. Naručila sam karnozin, baš iz razloga pisanja i čitanja, jer dete već ide u 2. razred i imala je taj problem sa pisanjem da nikada nije mogla da piše samostalno, nego sam uvek morala da i ja držim ruku i tako smo radili domaći, tako smo pisale. Znači sve ono što je usmeno mogla da uradi, da odgovara, to je išlo fantastično. Inteligencija je stvarno na visokom nivou i tu je sa karnozinom dostigla svoju generaciju što se tiče psihologa i svega. E sad sa pijenjem karnozina odmah sam osla, znači istoga dana prvo što sam osla, ne znajući da će mi karnozin rešiti druge probleme, znači između ostalog što se dešavalo motorički, dete je jako mokrilo noću u krevet. Nije spavala, znači to je 8 godina nespavanje i mene i nje, znači ona je možda noću spavala po 10 minuta i to je bilo buđenje i strašno. Znači prvi dan kad smo popili karnozin, dete je tu noć leglo u 9 sati i spavalo je do ujutru, što ja nisam mogla da verujem, znači gledala sam da li mi dete diše, da li mi dete uopšte živo, ali nisam mogla da verujem da sam posle 8 godina doživjela da mi dete spava od 9 uveče do ujutru. Znači, kako je tad počela da spava, tako spava i dan danas. Znači, legne normalno, sama, zaspe, uz knjigu ili nešto i dete spava, ne budi se noću, znači, dete je prestalo posle izvesnog vremena da mokri u krevet. Znači, to su stvari koje sam rešila karnozinom, za koje nisam ni mislila da ću da rešim, jer sam se jednostavno krenula u to da ga pije zbog pisanja i čitanja. Znači, kao u nekom vidu disgrafije i disleksije, ali čak ona nije imala ni to, jer mnoge stvari se ne... Jednostavno, samo motorički nije mogla rukom. Što se tiče karnozina, znači, šta sam primetila odmah da je počela skroz zrelije da se ponaša. Znači, skroz. Počela je da se osamostaljuje. Počela je da silazi bez bojazni ni stepenice, da se penje. Počela je da odlazi sama negde kao kod babe, na primjer, ili tako, znači što ni to nikad nije smela. Znači, da li u njoj bio neki strah od toga što nije mogla dobro da se pokreće i šta ja znam, počela je da... Jednostavno, dete počeo normalno da funkcioniše. Sada ja ne nabrajam svaku sitnicu koju, ali sve
Koji god motorički problem je bio kod deteta, dete je to savladalo uz karnozin. Znači, počela je da pije u 13. novembra 2013. godine. Evo, sad je 15. 16. april 2014. Znači, ja mogu da kažem, bez toga da nešto preveličavam, bez toga da nešto hvalim, apsolutno mi nije cilj, meni je samo u cilju da moje dete dostigne decu svog uzrasta i da mi dete normalno i sretno živi i ja zajedno sa njom. Bez ikakve hvale mislim da sve to postiglo uz karnozin i preporučila bi svim roditeljima, bez bojasni, bez ičega da će detetu nešto da naškodi, ili znači može samo da bude bolje, ne može da bude gore. Znači, mi sad jednostavno više nemamo problem. Moje dete jednostavno više sad nema problem. Čitanje, pisanje? Čitanje je savršeno, znači normalno, pisanje isto, znači dođe kući, samo uzme knjigu, piše domaći zadatak. Mislim, to sad kad se priča, možda nekim roditeljima deluje nestvarno i meni je delovalo nestvarno, ali ja u stvari nisam u suštini mislila da će to tako za kratak period, da će dete to sve samo da postigne. Znači da ide sama, da se umiva, da se sama oblači. Da, najnovija novost, pre 3-4 dana ona je krenula i sama u školu. Znači ja sam nju svaki dan vodila i svaki dan sam išla po nju. Znači pre 3-4 dana ona je jednostavno rekla kad smo izašli iz kuće, nemoj da ideš sa mnom, ići ću sam. Mogu da kažem da je dete išao kod psihologa na testiranje, znači u dečju bolnicu u Novi Sadu, gde je redovno kontrolisana kod psihologa i gde je stvarno kasnila u psihomotornom razvoju, čak u jednom periodu i 2 godine iza svojih vršnjaka. Kako je počeo da pije karnozin, znači pre mesec dana, išla je ponovno na testiranje kod psihologa i ona jednostavno više nema nikakvu kašnjenje. Znači ona je dostigla decu svog uzrasta, eto za 4 meseca. 4,5, sad je 5 meseci kako pije karnozin i nastavit ćemo da pijemo i dalje i bez obzira što je problem rešen, znači može samo preventivno da se koristi.